Testiramo sknalu prenacke, sad ćemo igrati. Neću više snimati, imaću na Fifu, ali opet se da snimam Emblem Web Soccer, znači 3 puta na ovom kanalu. Tako da možemo krenuti na prvu utakmicu, što neće. Evo ga. Još kašljam. Evi, idemo da igramo jednu utakmicu, možda i dve. Ne, ja na Fifi da idemo brzo trčanje. Tako da će mi malo teže biti. Nemam do sad jednog igrača. Ovako dobro. Pardon. Znači sad skupljam pare za Mesija, pa posle za Ronalda, pa za Suareza, za Neymara. Ja ću napraviti onaj trio. Messi, Neymar, Suarez. Pa šutni. Ja, ne. I kako joki se ja stavim se to 99 da budu napraviti svog igrača. Ja sam napravio svog igrača. I on će mi igrati uvek kako dođe Messi, Neymar, Suarez. Će onako igrati. Jednostavno igrat će, ali neće toliko. Brate. Kašlja. Znači, rekao, ajde snijem jedan klip. Znači, postavljao sam jedan klip nekoliko puta, nije htio da mi se postavi. Posljednji sam klip FIFA 15 epizoda 5. Znači, nije htio nešto da mi se postavi, 50 puta sam ga postavljao. I evo, sinoć ja ga postavio i stavio ga da se renduje i onda možete sad da ga gledate. Kako su lupli. Bacimo. Tako, ajmo. A daj, brate. Dobro, daj veze ako pobedimo 1-0 prvi na tabeli. Barem ne se čini. Stopot smo prvi. Ajde, dalami. Bacimo. Šut. Joj, kako akcija. Ali ovaj otišao se. I pa šta si ovaš? Čitavu loptu si našao. Ne daj mu. Ne. Dobro. A bolje smo od njega. Vidi se. Sad ću da dam malo. Koncentriraš, zalamiš, pa prođeš. Pa opet. Pa baciš njemu, pa njemu. I onda mi ovo zakoči i onda da. Dobre. Baš mi zakočilo kad treba da šutim. I uvijek mi tako zakoči kad igram igrice s njim.
uvijek kad trebam i kad ne smijem uvijek da šutnem. I uvijek mi tako izađe. Ja se nerviram i kažem sad neće biti go i tako to. Bra, aj. Ideš. Pa pukni je. Oh yeah. Bra. Tako je. Tako. I... Šta si opustio? Jao. Bravo, ajmo. Evo sad, lob. Pa šta mašiš više? Brate, kako ovo sreće. Ajmo još. Bacim. To. Ti njemu. To. Ajmo. Gooo! Mili. Kako golazo Millera. Bra. Kraj takvice i uskoro će kraj klipa. Sam da li mogu da kupim nekog igrača. Baš da je prvi smo da. Mijan direkt isto bodova. Sve. Plus. Ne, plus 500, tako. 489. Mogu londonsku, ali vidim što da li ima Suareza ima. Messi, Suarez, Neymar. Ima paraze, ali ja skupam. Mogu skupiti za Suareza, prvo za Messi. Skupila sam prvo za Suareza. Za Suareza ću skupljati. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako se ostavite like, subscribe i vidimo sve. Ćao!